Ljušice, evo da čujemo šta ste za ovu manifestaciju pripremili. Pa ja sam trenutno spremila ovako, sarmice u vinovom listu, sarmice u lipovom listu, punjenu papriku, suvu, pitu sa višnjama, pitu sa tikvom, kolač sa višnjom, rolat sa džemom od šljive. I za žiri sam spremila bob u zapečenoj tikvi. Da li ste nešto, da li postoji neko iznenađenje ovog puta, da nešto novo imamo? Evo imamo ovo zapečenu tikvu sa bobom, sa zelenim bobom. Kakvo je raspoloženje ovde na festivalu? Pa, odlično. Ovde je pravo jedno po selo, koliko... Kao i svake godine, tako i ove. Koliko vidim, vi štrikate polako, to se plete. Pa, da vi kažem, sve krva si mi naredi da zapletem na sve krami jeleče, pa morala sam i igle da ponesem, da popletem alkačko, da ne dan gubim. Kakva su vaše očekivanja? Uvek ste u vrhu. Pa znate šta, mi smo već prevazišli prva, druga i treća mesta kod nas, naše udruženje, tako da sad idemo samo radi društva.